Zdravo svima, bliže se izbori u Republici Srbiji, pa da vidimo za našeg aktuelnog predsednika kako su mu zvezde naklonjene i da li će pobediti na ovim izborima koji će se održati 3.4.2022. godine. Aleksandar Vučić je rođen u znaku riba sa poznakom rak, znači dupla voda, i znamo da se trenutno Jupiter, najveći benefik, najbolja planeta, planeta podrške, planeta sreće, planeta uspeha i svega onog što bi Jupiter mogao da donese, trenutno nalazi u znaku riba, baš u znaku u kojem je rođen Aleksandar Vučić. Dakle, tranzit Jupitera kroz ribe se dešava svake 12. godine i ove 2022. godine Jupiter tranzitira kroz znak riba. To generalno ukazuje na podršku Jupitera i na neki način Jupiter tranzitom kroz njegov znak riba uglavnom donosi period koji je dosta jak, dosta snažan. Jupiter trenutno prolazi kroz devetu njegovu kuću, deveta kuća inostranstvo, tranzit Jupitera kroz devetu kuću govori o podršci iz inostranstva, od stranaca, što je simbolika Jupitera. On inače u devetoj kući, kući inostranstva, ima sunce, egzaltiranu Veneru, severni mesečev čvor, i to su vrlo, vrlo jake pozicije u polju inostranstva, što znači da s te strane zapravo i dolazi neka podrška, pa i neka vrsta bitnih kontakta za njega, koji mu nose tu vrstu prosperiteta i uspeha. Dakle, Jupiter, tranzit Jupitera kroz znak riba, svim ribama generalno, ali ovde govorimo o Aleksandru Vučiću, Jupiter ipak daje veliku podršku, i ne samo da on ima dobar aspekt na ribe, jer tranzitira kroz ribe, on pravi takozvani trigon ili odličan aspekt na ascendent, odnosno na poznak rak. Njemu se ascendent nalazi na 24. stepenu raka i sve vreme i u ovoj ovoj kampanji pred izbore njemu Jupiter zaista pravi fantastične aspekte. M tranzitira preko Sunca, preko Venere. Venera ima egzaktan trigon sa ascendentom i Jupiter zapravo sad upravo aktivira to polje. Kome se ovo sviđa ili ne sviđa, to je druga stvar, ali jednostavno gledamo realnu sliku onoga što se na nebu trenutno dešava u odnosu na horoskop Aleksandra Vučića. Znači, u vreme izbora, Jupiter u znaku riba, vrlo blizu Venere, u trigonu, jako dobrom aspektu sa ascendentom, nagoveštava vrlo izvesno dobitak izbora. Ako gledamo i znamo da će Jupiter čim izađe iz riba ući u znak ovna, gde se nalazi polje karijere Aleksandra Vučića, znači njegova deseta kuća, kuća statusa, pozicije, moći, uspeha, ambicije i svega što deseta kuća pokazuje, njemu počinje u znaku ovna, vidjet ćete ovu crvenu strelicu, i Jupiter će ući u ovna već drugom polovinom maja, pa će tokom leta jeseni biti na samom vrhu ili početku tog polja karijere, što je jedna od najsnažnijih pozicija za određenu vrstu uspeha, i tokom cele 2023. godine, znači naredne godine, Jupiter mu tranzitira kroz deseto polje, polje karijere, polje moći, pozicije i statusa. Tako da sama ova postavka, ne gledajući sad previše ostale neke stvari, nagoveštava
da će on verovatno i dalje, znači, ostati predsednik i vrlo je izvesno da će pobediti na ovim izborima. Da bi to ipak nekako mogao da potvrdi 100%, morao bi da gledam horoskope svih kandidata, pa da vidimo da slučajno možda neko nema bolju poziciju od ove. To u svakom slučaju neću da radim iz tog razloga što ne verujem da neko u ovom momentu ima snažniju poziciju od ovakve pozicije kako ima Aleksandar Vučić, tako da je vrlo izvesno da će doći do pobede. Da li će biti možda manipulacije sa glasovima, pa gledajući da je tranzitni Neptun takođe u znaku riba, a mi znamo da Neptun predstavlja malverzaciju, da predstavlja i krađu i razne, da kažem, te radnje koje su zakulisne i stoje, da kažem, iza onako, ne, Neptun ukazuje na neku vrstu nevidljivosti, opsene, manipulacije pa i prevare. I Neptun je u znaku riba uz Jupitera, i on pravi izuzetno dobre aspekte na podznak. Jupiter se sprema da uđe u to polje karijere, tako da negde kako stvari stoje, vrlo je izvesno da će Aleksandar Vučić da pobedi na ovim izborima. To je otprilike ono što sam hteo da kažem. Vidjet ćemo šta će se na kraju desiti, ali ovaj Jupiter zaista ume da ukaže na određenu vrstu prosperiteta koja je zaista vrlo snažna i jaka. Da li će on izgurati čitav mandat, to ćemo da vidimo, ili će se neke promene dogoditi, eventualno ćemo gledati pa ćemo možda i da snimimo takav jedan video, ali ovo onako prilično ukazuje da to sve negde ide u tom smeru. Definitivno da se on nalazi u periodu sade sati, Saturn tranzitira preko njegovog meseca čitave prošle godine, pa tu je negde i ove godine, što su izuzetno teški, dramatični periodi. Međutim, paralelno sa tim, eto, imamo i tog Jupitera koji daje neku podršku, daje snagu, daje neku energiju, što zapravo predstavlja vrlo izvesno mogućnost da će on pobediti na ovim predsedničkim izborima.